iz Srbije i regiona okupila je kroz autorski projekat grafičarka Ana Marinović na izložbi Miniform Art u Kulturnom centru Dorćol u Beogradu. Iako su umetnici koristili različite likovne tehnike u izradi, zajedničko im je to što su sva dela istog malog formata. Projekat je realizovan u okviru udruženja Kreativna fabrika, a na konkurs je prijavljeno 164 rada. Tema je bila slobodna i dok su se neki fokusirali na detalje, drugi izlagači promatrali su širu sliku. Mi smo se vodili time da budu zastupljene što različitije likovne i tehnike primenjenih umetnosti i da afirmišemo, pored već umetnika koji su akademski obrazovani i studenata likovnih i fakulteta primenjenih umetnosti i viših škola koje se bave umetnošću, likovnom i primenjenom, mi dajemo priliku i amaterima koji svojim radom naravno zaslužuju i kvalitetom svog rada da budu ovde. Ja sam uradila ovaj akt upravo za ovu izložbu jer se radi o minijaturi i svakako da može da bude znači ono što ste osmislili kao veliki rad može da se svede i na minijaturu i to naravno veličina ništa ne umanjuje. Da imamo jednu keramičku pločicu koja nekako pokušava da simbolizuje tu neku kupatilu u kojoj svako od nas svaki dan odlazi nebrojne puta i ne razmišlja o tome, dok QR kod koji je ištampan na toj keramici zapravo nas vodi na video rad koji predstavlja neko promišljanje koje se dešava dok smo u kupatilu. Izložba Miniform Art je prodajnog karaktera i možete je posetiti do 22. novembra.